Pre nego što je 2012. godine stupio u brak sa modnim kreatorom Vericom Rakočević, kompozitor Veljko Kuzmančević na scenu se popeo više od 100 puta, izvodeći svoju autorsku muziku sa horom i orkestrom. Veljko svira violinu, kontrabas, klavir, bugarski kaval, jermenski duduk, gitaru, bas gitaru, električnu gitaru i mnoge druge žičane instrumente. Do danas broj koncerata za koje je napisao muziku, a izvedeni su širom bivše države Jugoslavije, kao i raznih gradova u Evropi, iznosi oko 260. Veljko je rođen 5. marta 1983. godine u Sremskoj Mitrovici od oca Lazara, akademskog slikara, i majke Dušanke, ekonomiste rođene Mitrović. Osnovnu školu Sveti Sava, kao i 2 godine srednje muzičke škole Petar Krančević, završio je u Sremskoj Mitrovici, da bi potom upisao srednju muzičku školu Kosta Manojlović u Zemunu. Nakon završetka srednje škole počinje da radi kao asistent u studiju Kornelija Bate Kovača. Posle kraćeg vremena odlazi u Sarajevo na muzičku akademiju u klasu profesora Dina Resitbegovića, koju veoma brzo napušta. Prvu autorsku kompoziciju 24. mart napisao je 1999. godine, a izvedena je neposredno po završetku agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju. 2005. godine imao je samostalni autorski koncert sa orkestrom Kraljevski gudači Svetog Đorđa, sa kojim započinje višegodišnju saradnju. Plodove saradnje je šestomesečna turneja pod pokroviteljstvom Evropske komisije po bivšim republikama, ali i u Berlinu, u Reichstadu, pod nazivom Na Drini Ćuprija. Veljko Kuzmančević je napisao i muziku za predstavu Troj ili Kresida francuske rediteljke Laurence Cattam, koja je premijerno izvedena u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu, kao i muziku za film Borisa Malagurskog Belgrad, kao i muziku za film kanadske rediteljke Lele Sati, Father ili Otac. Komponovao je i muziku za balet Proces po Kafkinom romanu u Narodnom pozorištu u Beogradu, kao i muziku za TV serijal Velikani Srpske Vojvodine. Koncert Večnost održan je na krovu šoping centra Stadion u Beogradu sa simfonijskim orkestrom 2018. sa kojim je imao koncert i na velikoj sceni Narodnog pozorišta u Beogradu. 2017. predstavljeno je njegovo autorsko delo Genezis u izvođenju Simfonijskog orkestra RTS-a i Beogradske filharmonije, također na velikoj sceni Narodnog pozorišta. Autorsko delo, simfonijska poema Lazarus, premijerno izvedeno u velikoj sali Kolarčeve zadužbine 2019. Veljko Kuzmančević sa suprugom Vericom Rakočević živi i stvara na Avali. Stalni je član Narodnog pozorišta u Beogradu. Gledala sam ovih dana neke emisije u kojima si ti govorio, snimale te kamere,
i u jednoj na Kalenić pijaci ti se obraćaš prodavcu i kažeš pomoz Bog domaćine, za tvoju generaciju pomalo neuobičajeno. Pa dobro, da, jeste verovatno što svi danas načava zdravo, moderno je. Ne znam, ja nekako imam taj, tu naviku kad su u pitanju neki stariji ljudi, kad su neki domaćinski ljudi, neki normalno sve, to onda i ja se obraćam tako. I uvek kada sretnem nekog od sveštenih lica na ulici, isto ih tako pozivam, pomaže Bog. I ako imam kapu, skinem kapu. Volim nešto, to mi je, ima mi to neko značenje, ima neku težinu, pogotovo u današnjem vremenu kada je sve zbunjeno i ubrzano. I površno. I moderno, vrlo moderno, samo moderno. A kad kažeš ubrzano, imam utisak kao da ste, Verice i ti, nekako živeći na Avali već 8 godina, tako, da ste poradili na tome da usporite vreme. Pa, manje više da. Ja moram da priznam da Verica je ta koja gura napred, koja to vreme ubrzava. Ona ima tendenciju da ga stalno ubrzava, a ja sam taj koji je, što bi rekli, kočničar. Ja se trudim da to malo usporim, da imamo malo više vremena za jedno za drugo, za ćutanje, jer mislim da je tišina danas, u današnje vreme i u ovom trenutku, u stvari nešto najvrednije što je gotovo nemoguće postići u svakodnevnici, kroz posao, kroz druženje, kroz ceo ovaj način života. Tako da se ja trudim da mi postignemo tu neku tišinu i da to imamo na Avali i onako na trenutke uspevamo. Mnogo mi se dopalo, na jednom mestu si rekao, u stvari to je bilo na vašem venčanju, ja mislim, da Verice moramo da očuvamo ili zadržimo ovaj pogled jedno ka drugom, da se to nikada ne izgubi. To je mnogo lepo. Pa, ceo taj proces i to venčanje i sve to bilo, eto tako, odjednom iznenada i bila je gužva, bilo je mnogo ljudi, bilo je svega, mediji su krenuli, potpuno je ludilo. I ja sam je rekao, u jednom trenutku već smo se spremili da sad kao krenemo na to mesto gde nas čekaju ljudi. Ja sam hteo da to bude jednim malim čamcem, brodićem jednim, na koji su bili cigani, muzičari. Ja namerno kažem cigani, ne govorim Romi, jer su to moja braća muzičari. I krenuli smo s tamburašima, s tim brodićem preko. I pre nego što smo izašli uopšte iz kola da pođemo na taj brod, ja sam rekao, molim te danas, šta god da se bude dešavalo, nemoj samo da izgubimo taj kontakt sa očima, taj pogled, jer ovo će sve da prođe. Ovi će da dođu danas i da odu ujutro, a mi ostajemo za ceo život. I nemoj da danas, u ovom ključnom trenutku, u ovakvom danu, da nam se prekida pogled. Samo ne danas. Posjećamo lako. I ne samo to, nego si ti taj pogled negde na svoj način uobličio, s obzirom na to da se Verica mnogo šminkala nekada, a sada je često, kao što bi rekao Radomir Stević, raslikar divni, kojeg smo pomalo zaboravili, kao belutak, kao kamen belutak. Sve češće se tako pojavljuje. Ti to neguješ? Pa ja to, naravno, ja to podržavam i negujem i zaista... Zaista mislim da nije ženi potrebna šminka ni u jednom trenutku. Postoje možda neka mesta gde je potrebno doći, kao kad ideš da primiš neku nagradu u Kan, pa tamo postoji protokol da ti moraš da imaš leptir mašno. Ali u tom kontekstu posmatram ženu koja se šminka i bude mi krivo i bude mi žao kad vidim da mlade devojke na sebe stavljaju tu šminku na lice, bez veze, bespotrebno, besmisleno. Ali eto, postoji. Vi žene to bolje znate. Možda želite da naglasite da imate možda malo deblja usta ili da imate kosije oči, pa to može da se šminkom uradi. Ne znam šta, ali zaista mislim da nema potrebe. Verica pogotovo, zato što ima kvalitetnu kožu i lepo lice. Da, i često kažeš najposebnija, jedinstvena, najlepša. Vrlo je zanimljiv taj vaš odnos, a kad vas predstavljaju u javnosti, kažu, kad tebe vide, Veljko Kuzmančević, suprug.
muž Verice Rakočević. Da li ti to smeta? Pa zaista ne. Ja sam to više puta rekao, da stvarno nemam problem sa tim i smatram da je to apsolutno i normalno i prirodno, jer ja sam u Vericin život došao kada je ona iza sebe već imala 35 godina ozbiljne karijere i u zemlji i u regionu. I potpuno je prirodno i normalno da tako bude. I ja sa tim uopšte nemam problem. Čak i ja u nekim momentima kada sad pojavim se negde pa me neko vidi, pa nešto si mi poznat. Pa ako ja uspem da izbegnem i da kažem nije pomešao si, ma je, ma znam, onda kažem da, ja sam Veljko, u narodu poznatiji kao suprug Verice Rakočević. A jeste, kaže, sad znam. Tako da, nemam ja problem taj u prepoznatljivosti u tom smislu. Ja ne želim da uopšte imam taj način da me na taj način sad kao, mene to jeste obeležilo i potpuno je prirodno, rekao sam zašto, ali nemam ja tu potrebu da me sad kao, mene narod nešto prepoznaje Veljko kao Veljko. Voleo bi da više znaju da sam ja neki Veljko koji tu nešto radi, piše, stvara neku muziku, pa da kad čuju da će to negde da bude, oni kao, ovo idem da čujem. Meni je poenta to. Pa, oni koji su imali prilike da čuju tvoju muziku, vrlo su iznenađeni i očarani muzikom. Ja sam gledala komentare na YouTube-u tvojih koncerata, to su za simfonijske orkestre, tako, rađeni, pisana muzika, gde zaista ima tako divnih, toplih reči, očaranih ljudi muzikom i u tebi zaista vide ozbiljnog kompozitora. Tako da o tome tek mislim da pričamo u emisiji. Međutim, pošto smo pravili emisiju sa Vericom, tvojom suprugom, i ona je tada govorila o tebi, jedan veliki deo, i u jednom trenutku je rekla kako su tvoji roditelji nju prihvatili, to je meni bilo jako zanimljivo i poželela sam, nažalost nisam stigla da upoznam tog oca, ali majku Dušanku smo obišli i hteli smo da čujemo od nje šta ona kaže tim povodom. Super, ja bih isto volao da čujem. Ja mislim da je bilo onako, možda je rekla čak i nešto afirmativno za mene, to je super. I ja jedno čekam to da je nisam vidio. Dolazim ja s posla, Veljko se vratio sa Zlatibora, bez stvari. Kažem ja, dobro Veljko, gde su ti stvari? Kažem, ja se vraćam ponovo sa Beograda. Kažem, zašto? Pa kaže, ja sam sad samo došao da ti kažem pre nego što se sazna što novine počnu da pišu, da sam ja sa Vericom. Aha. Ja sam tu zatečena. I kažem, naravno, pričali smo o tome. Ako postoji razlog, ako je to to što ti tražiš, da tebe neko razume, da ste se vas dvoje našli, da ti tog nekog voliš, onda je u redu. Ako je nešto drugo, onda dobro razmisli. Ja sam spremna da novine pišu, da mene na poslu pitaju, da me gledaju ulicom kad idem. Pa je tako bio. Jesi ti spreman da će to isto tebi da se dešava još gore? Kaže, on jesam. U redu je. On je sledeći dan otišao. Eto, tako je ta priča krenula. Laza je bio na Zlatiboru. I sad, ja nisam znala kako da mu kažem. On nije zdrav čovjek da ja sad to njemu saopštim samo tako. Međutim, on je već osetio da ja imam nešto da mu kažem. I onda kaže, dobro, reci mi to što imaš. Kaže, nemam ništa. Kaže, ali znam da imaš nešto, kaži mi, šta imaš? I onda sam mu ja to rekla. I on je odmah rekao, pa što ima veze? To nije ništa. Šta ima veze? I jako je voleo Vericu. Da njih dvoje su baš bili vezani. I uvek je stvarno bio onako prema njoj, on ju nazove. Gde si, snajo moja, šta radiš? Ja sam neko ko nikog ne zove telefonom, na mene mogu da se ljute. Ali on je često tako znao, čim deca se ne javljaju, on će da njih zove da vidi šta deca rade. Tako da je, prihvatili smo to. Verica je, to svi znamo, šta je, ko je, ali bitno je to što su oni imali između sebe i što oni imaju. U to ne ulazim. Ja sam tad pitala i više ne pitam. I ne volim da znam ništa više sem onoga što oni hoće da kažu. Tako da se ja nikad nisam mešala u njihove odnose. Kad su srećni, srećni su. Ako nisu, ja ne znam. I gotovo.
Mudro. Sviđa mi se. Da, u principu rekla je ono što jeste. Tako je bilo. Pa Verica je objasnila u emisiji, rekla je da on takav mogao je da bude samo od takvih roditelja. I vrlo su neobični i to je na mene negde vuklo da odem i da upoznam takvu neobičnu ženu i majku i zaista jeste takva. Prvo delo je jako stabilno i zdravo i ona živi sada sama, ali ima tako bogato unutrašnje doživljaje da mislim da provodi lepe dane. I kako je rekla, ne želi nikoga da opterećuje, tebe posebno, da ne moraš uopšte da brineš za nju. Nije, da, ona je takva od uvek bila i dok je Laki bio sa nama, mi smo zaista bili svi na neki način povezani. To je ona rekla, on je nazvao, pa je nešto je osetio da ima da mu kaže, pa ono kao ništa, evo ga, pa reci mi, znam da imaš nešto. Znači, mi smo svo troje smo bili zaista vezani i jako puno smo vremena provodili razgovarajući i jako dobro smo upoznali jedni druge. Nikada nismo imali tu formu da neko nekome mora da se javlja, piše razglednicu i crta srca. Prosto smo bili vezani na jedan ljudski i jedan način koji podrazumeva jednu porodicu, jedan dom. Bilo je bitno samo da se javiš u tom kontekstu da si dobro i da si negde stigao i više ništa. Imali smo beskrajno poverenje svo troje, jedni od druge, i mislim da je to u stvari bila suština svega. Ja sam u takvim okolnostima i takvoj porodici odrastao i ponosan sam na to. Mislim da je to dobro. Tata, inače, tvoj otac Lazar, slikar, akademski slikar, on je bio profesora, je li tako, Berbera u Sarajevu, jel? Da, bio u Sarajevu, završio akademiju kod profesora Berbera. Da, i slikao, znači, dva umetnika u kući, kako sam ja rekla tvoje majici, nije to bilo jednostavno, da. Međutim, ono čemu te je on još učio, to je ta sloboda, ali kakva vrsta slobode? Šta je on govorio tebi? Da, on je imao, ja sam od malih nogu nekako shvatio u stvari šta je sloboda i šta je kapital. Shvatio sam da je jedini kapital koji zaista imaš ono što nosiš sa sobom i ono što je u tebi, a sloboda je nešto bez čega ne možeš prosto da stvaraš, ne možeš da budeš produktivan, ne možeš da živiš normalno ako nisi slobodan. A čovek je slobodan samo kada je oslobođen tog materijalnog u smislu da ceo svoj život podrediš da bi stekao nešto, da bi nešto kao stvorio, a u stvari za to vreme prazniš sebe iznutra. I onaj pravi kapital se topi, a ovaj materijalni u novčanom smislu onda postaje veći. Ja nisam nikad bio sposoban za tako nešto, uvek sam gradio ono što je unutar mene, a Laki mi je to objasnio sa 5 ili 6 godina, vrlo jednostavno, jer njegova izreka je bila, i on je to stalno ponavljao, moje je sve dokle mi pogled dopire. I nemam potrebu da imam hektare zemlje, kuće od 500 kvadrata ili ne znam šta, potrebno mi je da imam osnovno, da mogu da funkcionišem, da budem normalan, zdrav, da živim, da radim, da stvaram i da se bavim onim što volim. A sve drugo što poželim je moje. I mogu da se krećem, da budem slobodan i potpuno neopterećen tim stvarima. I ja sam to prihvatio od malih nogu kao tako i zaista sam slobodu počeo da cenim vrlo rano. I time sam se i vodio. Zahvaljujući tome, ja sam donosio uglavnom sve bitne odluke u svom životu, doneo sam ih ja. Ali sam isto tako bio naučen da šta god da donesem kao odluku, moram da budem spreman da prihvatim i posledice toga. A tome te majka učila, tako? Da. Ona je taj tip. Da, Laki je više bio... Laki je bio, ja sam sličniji njemu, on je bio isto lik koji je lebdao, koji nije bio baš sa obe noge ovde, ali je zato bila Dušanka ta koja nas je obojicu držala na okupu i negde bila neki glas razuma. I zaista, kad imaš slobodu,
da doneseš odluku samostalno, a pritom možeš da izvagaš i da vrlo svesno doneseš odluku i da budeš svestan posledica te odluke, ti onda zaista jesi slobodan čovjek. Ja sam se uvek time vodio i donosio sam odluke sam i prihvatao sam i suočavao se sa posledicama istih. I nije te iznenadilo to kako su oni reagovali uopšte, jel tako, na to što se ženiš sa jednom zrelom ženom, starijom od tebe i tako dalje? Nije me uopšte iznenadilo, zato što, naravno, oni su moji roditelji, oni mene poznaju i mi smo živeli tako kako smo živeli, ali nije iznenadilo ni moje prijatelje, moje bliske prijatelje, isto nije iznenadilo, jer prosto ja sam na drugačiji način i živo i funkcionisao i moja mladost je bila drugačija i moje odrastanje je bilo drugačije. Ja sam imao neki svoj put koji je uvek bio drugačiji u mojoj okolini. Tako da oni su prosto negde to i očekivali, ako ne u ovom obliku, u nekom drugom ili na bilo koji, ali su znali da neće biti standardno i da ne može da bude ono što se očekuje, što je opšte društveno prihvaćeno. A na koga si ti takav, pa se upuštaš u neke neverovatne situacije? Pa vidi meni, a vezano za žene pitaš. Recimo. Pa znaš šta, ja ću sada da tebi kažem, a vidjet ćemo kako će strikan da podnese. Ja sam tu malo na mog strica, nešto. Kako se zove stric? Moj stric Todor. Dobra. Ja sam tu malo na njega. Znaš, i on je voleo starije žene, voleo je plave i visoke žene. I ja mislim da sam tu malo možda na njega. Bar su mi tako rekli, tako su me zezali. Ti si kao tvoj stric, samo da je plave i visoke. A on nije išao do kraja, nije se oženio starijom ženom. Stric je povukao, ali ja sam nam osvetlao obraz. Da, i tvoja majka, naravno mi smo snimili dosta toga, ne možemo sve da emitujemo, ali je rekla da si kao mali bio potpuno neobičan, poseban, živahan, otvarao igračke, stalno te interesovalo šta to tamo iza, postoji lebdeo, posmatrao nebo i tome slično. Znači, nisi bio obično dete i sve videlo se tada da ćeš ići nekim svojim putem, a oni su to još i, imam utisak, negovali. Jesu, zaista oni su podržavali svaku moju ludost, ako gledaš iz te perspektive u tom trenutku, to je izgledalo kao ludost, ali oni su zaista imali dovoljno istrpljenja i snage i davali su mi podršku da ja to, eto, mogu da uradim i da mi bude dozvoljeno, što, recimo, ne bi bilo dozvoljeno ono većini druge dece. Ali oni su to nekako, eto, pustili su. Kasnije se ispostavilo da je to dosta uticalo na razvijanje kreativnosti i ja zaista nikad nisam imao nikakve košnice sa njihove strane da i kad sam se igrao kao dete i kad uzmem tu igračku da rasturim ili kad bilo šta uradim, samo mi je bilo objašnjeno, to je bila Dušankina politika, igračku možeš da uzmeš i da si igrač njom, a možeš i da je polomiš. Ali moraš da znaš da ako je polomiš, ja ti nikada neću kupiti dve iste igračke. Istu takvu nećeš dobiti više nikad. E pa sad razmisli da li ti treba da je slomiš. I to je bilo pravilo i ja sam to tako prihvatio. I znao sam da ako zaista to sad kao rastavim i pokvarim, da je više neću imati. Ali meni je bilo interesantno da tih godina su se pojavljivale već igračke koje su bile na baterije, koje su u sebi imale razne elektromotore i šte god da bi to kao radilo. Ja sam to koristio na taj način što brzo ja to izgustiram da vozim autić, da se izigram i to je dosadno, to možda je dva dana. Onda kreće rasklapanje autića i vađenje delova. I onda mi je uvek bilo interesantno da od tih delova, od toga, od te elektronike što je unutra, da napravim nešto drugo što će imati potpuno drugu namenu, da više uopšte nije autić, nego da je ventilator. I meni se to, eto, ja sam se igrao na taj način, recimo. I vozio bicikl koji ima ventilator, je li tako? Da, koji su bili potpuno besmisleni, jer naravno nisu mogli da te hlade dok ti voziš biciklu, ali su imali su ovako dva elektromotora na kormanu. Postao je jedan prekidač ispod sedišta, ispod sica i onda na njega su se oni palili. I to je bilo interesantno i bilo je super cool samo da se vrti i da to radi. Ali sve te žice, instalaciju i sve to sam povezao i ja, isproveo i napravio da to radi.
to je to. To je za mene bilo odrastanje, to u najranije detinjstvo, igrao sam se tako. E, sad da dočaramo tu sliku sa ponovo Dušankinom pričom. Jako je bio emotivan i jako je onako, kao dete nije plakao nikad, kao deca da vrišti, da plače. On uvek jecao kad plače, što je bilo neobično. A da, to je istina. Da beba, i danas je tako. Plače. To, ja samo njega znam, nijedno drugo bebu ne znam. Imali smo ovde komšije i oni su imali malo dete i kad plače, on isto plače. Medena je bila pored nas. Pa zašto veliko plačeš? Pa beba plače. Pa onda mora i onda plače. Pa ne moraš ti da plačeš, beba plače zato što nije spavala dovoljno ili tako, ne. Ali zašto beba plače? Tako da još kao mali je bio takav. Imali smo sličice, u stvari su bile zmajeve pesme. I bio je dečak sa tanjirom sa mlekom. I žaba je skočila u tanjir i prosula mu mlijeko. Ja, to meni užasno. I on plače, nacrtane tako suzice. I onda je on, svaki put kad dođemo na tu sliku, on počinje da plače. A zašto je on sad gladan, a zašto je žaba njemu prosula mlijeko? Tako da... To je isti. To je, od uvek je takav bio i takav je i sad. Ima tu tananu dušu, što ja kažem. Valjda je zato i zna, tako da to prenese, da to kaže i rečima, i slikom, i muzikom svojom. Još kao mali, jako je voleo nebo i zvezde. I to je bilo nešto što je njega uvek zanimalo. I kao kad je već bio malo veći, to otprilike neke 4-5 godine, još nije išao u školu, uvek je govorio da je on došao sa neba i da je on došao sa zvezda. Tako da, ajde, ja sam prihvatala tu njegovu šalu i mi smo tako pričali, uvek smo se tako zafrkavali, kao putovao je, ja sam ga čekala tu, pa je on sleteo, pa je došao sa te planete i on je izmislio tu planetu da se zove Niburi. A sad, da li je ta planeta postala ili nije, ja sam prihvatila da je to. Mi smo bili onako neobični i čak i mom suprugu kad pričamo nas dvoje tako, onda je on znao da kažu da li tebi fali nešto kad on tu prihvata tako njegovu priču, ti prihvatiš. Ali on je tako to pričao kao da je stvarno on bio tamo. Iako je znao da izmišlja priče. I u obdaništu kad su imali slike, na osnovu tih nekih slika trebao ispričati neku pričicu. U, to je bilo sjajno. On je to jako lepo znao. Ja sam po dva sata znao pričao. I onda su sva deca uvek govorila, ajde već ko ti pričaš. Sede, ja pričam, izmišljam u trenutku. Devojku koja je isto, bila je otprilike njegovih godina. Nikad on nije bilo bitno godine. Imao i starije i mlađe i šta ja znam. Ali se nikad nije mogao načuditi da neko ne vidi to lepo nebo. Da ne vidi te zvezde, da ne uživa u tome. E, to je njemu bilo najvažnije da neko oseti to što on oseti. I onda kaže on, ali ja mama ne mogu da shvatim da neko ne vidi te zvezde i da ne vidi to tako lepo nebo. Tako da je od uvek voleo baš noć da izađe i da posmatra, uzme dvogled, legne i gleda u zvezde. Ja sam se znala za kasnije i kaže nemoj da odeš jednog dana. Šta ću ja bez tebe? Pa sjajno je Dušanka sve to ispričala i stvarno jeste tako. Čak se i sjećam se i ja dan danas te ilustracije, te slike gde je žaba skočila u tanjir i prosula mleko. I zaista ja imam neki poseban osjećaj zato što mislim da ne postoji razlog, ne postoji, pogotovo u današnje vreme, ne postoji ni jedan razlog na ovom svetu da neko bude gladan. I mislim da je to jedna stvar na koju sam u stvari ja tu sam najosjetljiviji. To zaista može da me pogodi i može da me pomeri. I imao sam situaciju u gradu kada stanem da kupim hranu, da uzmem da jedem, a neko stoji tu pored i gleda i čeka i to bude onako baš teško. A onda imam problem da mu ja ponudim da jede da ga ne bi uvredio. To budu teške stvari. I to kako ti jecaš, pa si komentarisao da je i danas tako. Jeste. Meni samo frkću suze i jecam kad mi je teško. I nemam problem s tim zato što mislim da čovek nije čovek ako nije u stanju pre svega
da pokaže svoju iskrenu emociju i onu drugu koja nije dobra ako nije u stanju da iskontroliše. Onda mislim da nije čovjek. Jer mislim da je najvažnija stvar umeti kontrolisati svoju emociju. Kada je negativna, a kada je ova druga, mislim da je treba pustiti. Da i podeliti se ljudima i sa njom nekako sabrati i zagrliti te ljude koji su sa tobom i oko tebe. A to nebo jeste jedan simbol slobode, zato što ta širina i taj prostor zaista jesu slobode. I mislim da je to, duboko verujem da to jeste neki prostor u kome ćemo svi jednom trenutku završiti. I ono za mene u stvari predstavlja večnost. A ja sam provodio zaista jako, mnogo sam vremena provodio na krovu od kuće. Ja se popnem i legnem na krov, na kosinu, onako kako je krov. I gledam po dva, po tri sata gledam u nebo. Imao sam sreću da noću je tišina, pošto živim blizu škole, osnovne škole, i onda preko dana je dečija graja i ludilo, ali noć je ta koja je tiha i tada sam to radio i meni je to stvarno mnogo značilo. Ja sam imao osjećaj, snažan osjećaj da se ja na taj način punim. Da punim svoje biće nekom energijom, nekom čistotom, nečim što u stvari nama svima treba i što nas pokreće. I primećujem da ljudi jako retko u stvari pogledaju u nebo. Jer mi gledamo da nas nešto ne zgazi, da nas nešto ne ubije sa strane, gledamo u zgradu, gledamo... Retko kada mi danas imamo vremena da stanemo i da pogledamo u to nebo, da pogledamo i da shvatimo u stvari koliko smo mi mali i koliko smo mi samo jedna trunčica u svemu ovom i koliko kratko trajemo. I ako bi se ljudi malo više oslobodili, to se danas zove moderno stres, ali malo više se oslobodili svih ovih gluposti koje su svakodnevnice i provodili vreme gledajući makar malo u to nebo, ja mislim da bi im se samo to, sama ta misla nametnula i da bi shvatili suštinu prave slobode i zašto smo ovde. I koliko smo u stvari kratko ovde da bi se bavili koje kakvim. Koliko mudrosti u mladom čoveku. I ta potreba za jednostavnošću, pa se setih ponovo Verice koja kaže kada ste prvi put zajedno išli na Zlatibor, pa je ona htela da pozove šofera, a ti si rekao kupi karte za autobus, idemo autobusom i pojednostavljuješ život uopšte, nego bukvalno spuštaš sve na neki drugi, ali prirodan i jednostavan nivo. Mislim da je to jedini ispravan način i da je to jedino što ima neku poentu. Jer najjednostavnije stvari su u stvari praktično i najkvalitetnije, jer one su iskonski izvorno takve kakve jesu. Sad ti možeš da ih pakuješ, da ih, ne znam, cinculiraš, da im dodaješ ornamentik, ukras i ne znam šta. I onda u jednom trenutku od te jednostavnosti i suštine može da se dogodi da ono postane šljašteći kič. A to se upravo dogodilo u svemu što radimo i što nas okružuje. Ja imam utisak kad se pojavljaš u emisijama da ti zapravo si nekako uletao u to bez neke tvoje volje i želje, ali da koristiš taj prostor i vreme da ukažeš na neke stvari. Međutim, ne slušaj te baš kad ti počneš da pričaš. Ima trenutak kada se to čuje. To vidim kada me sretnu ljudi pa mi kaže, ovo ti je stvarno bilo super, baš volim što si ustao, otišao ili što si rekao. Da, izlazio si iz emisije. Jesam. Zato što ja sam u jednom trenutku mislio da će ta estradna svetla reflektora koja su sada uperena u nas, u jednom trenutku možda malo da osvetle jedan drugi svet koji postoji, koji je umetnost i u kojem su zaista jako kvalitetni ljudi, u kojem su i moje kolege, jer mi smo tom načinu života, nismo mi neki ljudi koji su samo vežbali svoj instrument,
od svoje pete godine, nego mi smo živeli to ceo svoj život. I svi smo mi obeleženi time zato što sve što imaš ti si podredio tome. Neki su odustali, otišli su da se bavi nekim drugim poslovima, ali oni najuporniji koji su ostali prosto su čudni. I nemaju svoj prostor i nemaju uopšte to svetlo ne može da dopre do njih. Ja sam pokušao malo da osvetlim taj kutak, međutim, vrlo brzo sam shvatio da sve emisije koje se prave i naša medijska scena postoji samo radi pregleda, klikova, kako se to još zove, šerova, lajkova, tih modernih svih izraza koji označavaju u stvari samo materijalno, lovu, daj da prodam. Svi naslovi su daj da prodam. Jer na svim tim portalima svaki taj naslov mora da bude bombastičan i neverovatan da bi te naterao da na njega klikneš, a svaki taj klik i to otvaranje tog linka negde se broji na osnovu te cifre, neko zarađuje novac. I bukvalno se svelo sve samo na to. I onda je, dogodi se evo ovako, trenutak kao što je baš ovde sa tobom, da me ti pozoveš i da razgovaramo evo i o nekim drugim stvarima, što je zaista retkost i ja sam tebi na tome mnogo zahvalan zato što je za mene čast da budem u tvojoj emisiji. Hvala tebi, jer osjećam ja odavno da se mnogo toga... Ovo sam trebao da kažem na početku, ali si ti započela razgovor drugačije, ali meni je zaista drago da mogu da budem u tvojoj emisiji, jer smatram da je to značajno za bilo koga ko se u životu nečim bavi, jer kod tebe ima priliku da to kaže na najbolji mogući način i objasniti. Govorio si o tišini, Veljko. A gde nastaje muzika i kada? Pa, konkretno muzika, moja muzika nastaje, pre svega, mislim da ona kod mene kreće iz srca, ide u glavu, tu se slaže i onda prelazi na papir. Ali muzika je za mene u stvari jedan soundtrack životni koji prati svakodnevnicu i sve naše trenutke i situacije u kojima se nalazimo. I kada se vremenom to nakupi i kada ta svakodnevnica i svi susreti sa ljudima i sve emocije i sve prođe i dovoljno se akumulira u meni, tada nastaje muzika. I ja budem siguran da imam nešto, da mogu da uhvatim tu žišku tek kada je čujem u svojoj glavi, kada znam tačno šta se dešava u kom trenutku, koji instrument, gde i šta svira, onda idem zapisivanje. Sve ostalo je posle tehnikalija. Ali moja muzika se prvo dogodi u meni i imam je kompletnu partituru u glavi, posle je zapisujem. Posle je samo tehnički deo i uglavnom je to stvar koja je dosta stresna. Pred svaki moj koncert Verica želi da se odseli iz kuće zato što ne može da veruje da probe orkestarski počinju za 4 dana, a da note još nisu napisane. I onda ide na spavanje, ide samo to, onda ide taj tehnički deo, samo pisanje, koji je manje zabavan. Ja bih voleo da ja mogu tebi da ispričam sada kako sam ja neki kanal, pa nešto prođe. Nije, nego je neobjašnjivo je taj trenutak zašto. Ja znam svoje porive zbog čega je pišem i zašto to radim. To je prosto moj usud i ja moram to da radim. To je moj način da se praznim. Ali mislim da ni ne treba svemu dati ime. Jer ako bi sve tačno definisali i nazvali samo jednom rečju i dali mu ime, onda bi ono izgubilo na svojoj snazi, izgubilo bi na toj svojoj suptilnosti. Ovo je trenutak da čujemo možda. Ja bih ono što se meni dopada, onaj deo. Je li to iz Lazarusa, iz koncerta koji si posvetio svom ocu? Možemo taj deo.
Meni je posebno zanimljiv ovaj koncert jer je zaista posvećen tvom ocu. Posle koliko vremena od njegovog odlaska si napravio tu muziku? Pa mislim da je 2 godine. Tako. Posle 2 godine. Ta muzika je bila, ta muzika jeste moj Laki, ali je taj Lazarus, sve ono što smo nas dvojice imali naš odnos, a koji je prosto u jednom trenutku, mislim da je, Lazarus je generalno nešto što je i prkos i bes i otpor svemu ovome što ne valja, a označava u stvari jednu večnost i neprolaznost dobrote ljudske, ljudskih odnosa i prosto i kroz njega se prožima i taj jedan duhovni trenutak i hrišćanstva, jer Hrist je Lazara oživeo 3. dan. Car Lazar je isto doneo jednu od najtežih odluka da izađe na to bojno polje kad je bilo najteže. Znači, Lazarus bi trebalo da bude nešto što će da nas pokrene, podstakne, da i kada je najteže, mi moramo u sebi pronaći dovoljno snage, ljudskosti i jednu dobrotu koja može da nas ovaj, spasi i da spasi ljude oko nas. I moj Lazarus je, ja sam rekao, kada sam pričao sa mojim muzičarima na prvoj probi, samo sam im rekao da budu porodica, da budu familija na toj sceni, da dišu zajedno i da se lepo provedu, da im bude lepo. I zamolio sam ih da taj kraj, taj vrhunac koji se događa u tom Lazarusu, da Kolarac zagrmi, i zaista je zagrmeo, i to je onako, na toj premijeri je bilo prelepo, sjajno je bilo, i zahvaljujući Kolarcu, ja ljudima sa Kolarca, ja imam danas taj snimak za koji mislim da je jako, jako važan. Taj koncert je održan i na Savskom trgu, ali tako? Jeste, pored spomenika Stefanu Nemanji, dan posle Vidovdana. I zaista je bilo prelepo, zato što povezali smo Vidovdan sa celom tom ovaj, pričom. Bilo je napolju, bilo je na otvorenom. I ja sam bio ponosan što sam dobio priliku da izvedem svoj koncert sa velikim svojim simfonijskim orkestrom na jednom od najznačajnijih i najkontroverznijih trgova u glavnom gradu Republike. Mislim da je generalno jako važno jer je to prvi kulturni događaj koji se dogodio na tom mestu posle igranja Kola, posle protesta, posle svih priča da je spomenik ovakav, da je onakav. To veče nije bilo važno ništa, sem te atmosfere koja se tamo dogodila, bilo je prelepo, o čemu svedoče i snimci. I mislim da je bitno da se dogodio baš na tom prostoru i to je prvi veliki koncert koji je tamo napravljen.
pokrećeš emocije i to baš ozbiljne, tako svi kažu i osjećaju. Pa čak i mi kad gledamo, ja nisam nažalost bila na koncertu, na koncertima, nadam se da ću biti na sledećim. Međutim, baš se pokreće i premeštamo se nekako u neke druge svetove i zaista je sve to obojeno večnošću, to se i tekako osjeća. Drugi koncert koji je isto jako bitan, to je Genesis. Genesis. To je koncert koji je izveden na velikoj sceni u Narodnom pozorištu, isto moj simfonijski orkestar, i on je bio podeljen u četiri glave ili muzički rečeno četiri stava. I on mi je predstavljao, ja sam se tu oslanjao na knjigu Postanje. I tu postoje trenuci koji su ta neka duhovna muzika je bila na malo drugačiji način predstavljena kroz drugačiju vrstu aranžmana, ali nije odstupila od suštine. I to je vrlo značajan koncert jer je imao sam priliku da ga uradim u svojoj kući, u Narodnom pozorištu, na velikoj sceni, i meni je to jako važno bilo da to napravim. A reći ću ti, znaš na čega sam najponosniji, na koji koncert? To mi je bilo, strašno mi je to bilo važno i baš sam bio ponosan. U Berlinu sam svirao kaval, na kavalu sam svirao, a imao sam iza sebe orkestar i hor i svirali smo u zgradi Reichstaga. I prošao sam kroz one hodnike gde je ćirilicom uklesano i napisano jedan deo koji je bio zapaljen i rasturen, kuda je prošla Crvena armija. I onda sam došao tu i tu je svirala moja muzika, izvođena je moja muzika i ja sam na to bio strašno ponosan. Tako da je to stvar o kojoj sam se setio da mogu da ti kažem na putu kao vama, zato što ima mnogo situacija, ima mnogo stvari na kojima sam radio i koje su se dogodile, a ja sam ih sada već pola zaboravio, zato što prosto nisam imao snimke, nikad nisam bio opterećen time da ja sad to kao nešto snimim, što je u stvari se ispostavilo kao ogromna greška, jer dosta materijala danas nemam. A imam svog prijatelja, Milana Bormuđije, pukovnika, mog jako dobrog prijatelja i brata u Hristu. I on je neko ko je rekao jednog dana, kad ti bude trebalo nešto od materijala tvog, ti me pozovi pa ćemo pregovarati. Zato što je on neko ko je eto skupljao i ima dosta fotografija, ima dosta snimaka koje ja, na primjer, uopšte nemam. Evo, on ih ima. A to je trebalo da mi kažeš pre par dana. Ja bih ga pronašao. Ali vidi, to su sa mojih početaka neke stvari koje su se događale i muzika koju sam tada pisao i on je jedini, recimo, koji ima te snimke. Kad kažeš nešto što si ranije radio, to je isto jako zanimljivo. Ti si završio srednju muzičku školu, nisi završio akademiju muzičku, to sad ima svoje zašto, ali takav kakav si, nekako te i ne vidim. Na akademiji suviše si svoj, suviše si divlji i buntovan da bi mogao da se uklopiš u neki... Pa to su mi na akademiji uglavnom govorili. Ja sam sa akademije odlazio tri puta. Tri puta? Da. A posljednji put je bilo, iz Sarajeva sam otišao od profesora Dina Rešitbegovića, sa kojim sam prijatelj ostao, a posljednji moj odlazak je bio ovdje sa Akademije umjetnosti, pokojni Dušan Đoković, dekan je zvao, ja sam otišao ponovo da se prijavim na Akademiju i da položim ponovo prijemni. I onda sam na prijemno sam donio svoj materijal, pošto treba da doneseš materijal prvi dan, pa onda drugi dan test iz stručnih ovih predmeta, pa je treći dan ne znam šta, tri dana se polaž prijem. I ja sam doneo taj svoj materijal i sad je bila tu komisija njih četvora, petora profesora, od njih pet ja sam dvojicu poznavao. I doneo sam te svoje note, partituru i materijal, oni su to sve poslušali i rekli su mi, ajde izađi, pa ćemo te pozvati, važi, i ja izašao. 20 minuta, ponovo oni mene zovu da ja uđem. Kaže, ajde ponovo da poslušamo.
zajedno poslušali neka mesta o kojima smo razgovarali i obojili smo tu i onda su oni meni rekli ovako. Dobro, Kuzmančeviću, dobrodošao nazad, kaže, možeš što se tiče nas da odeš i da sa dokumentacijom i to i kao bit ćeš primljen na akademiju, ne moraš ovo više o ta još ta, polažem ta dva dana, kao sve je okej. Okay. I kao, eto, Bog zna kako njima je drago što sam ja sada konačno odlučio da dođem, da to rešim i da sve. I onda je pokojni Dušan Đoković, dekan, nazvao Vericu, ja sam negde bazao po gradu, vozio motorom i on je nazvao i rekao, kaže, slušaj, ti onom tvom ludaku da kažeš da sada stvarno dođe i da ovo ovde završi, to što nema smisla, kaže, veruj mi, nikad mi se nije desilo da su me svi članovi sa komisije pojedinačno zvali da mi kažu da je on jedan sjajan tip i da je njima drago što će oni sada da imaju takvog čoveka. Ja te molim, utiči na njega da on to sada stvarno privede kraju. I nije to potrebalo dugo. Ja sam, naravno, dalje nekim svojim putevima otišao, radio sam dosta, imao sam i balet i predstave i svašta nešto. I onda prosto nisam bio tamo prisutan, nisam dolazio. I naravno, ponovo sam odustao od toga, a sa Dušanom Đokovićem, pokojnim, sam počeo vreme da provodim u Bircuzu, u Narodnom pozorištu gore i onda smo se tamo viđali skoro svakodnevno. I bili smo jako dobri prijatelji, ali ja na akademiju nisam otišao. Tako da... Sada slušajući te i naši slušalci i gledalci sigurno će shvatiti zašto i kako. Međutim, ono što mene zanima to je taj tvoj razvojni put koji je bio i tvoja mama kaže, bilo je perioda kada si isto taj svoj bunt iskazivao na određeni način, bila je godina dana kada si krenuo i nekim putem, da ne kažemo lošim, ali koji nije ovaj, i vratio si se. Kako je došlo do jednog, kako do drugog? Kako do odlaska, kako do povratka? Pa došlo je do... To su bile stresne godine i bilo je ludilo u ovoj zemlji u tom trenutku. Nikome nije bilo dobro. A ja sam počeo da se momčim. Hteo sam da budem mnogo važan. I onda sam, kako već krene sve to sa društvom i sve, ja sam hteo da glumim mangupa, da budem mangupa, ja to nisam. I onda mi to nije ni stajalo i nije mi išlo. Nije išlo uz mene. Ali sam napravio par grešaka koje sam posle ispravio i za koje mislim da je dobro što mi se desilo, jer me je bukvalno me protreslo sve to, zato što dosta mojih prijatelja koji su sa mnom pušili marihuanu i mislili su da smo svi mi sada tu neki cool tipovi, je završilo jako loše. Niko nije ostao na toj marihuani, svi su otišli dalje i, nažalost, mnogi su od njih postradali. Ja nemam problem sa tim, nikad nisam imao problem s tim da o tome pričam, zato što 80% ljudi koje danas poznajem i koji su moji prijatelji, koji su oženjeni, imaju ženu, decu, pa i neki stariji ljudi od kojih očekuješ da su normalni, puše i dalje marihuanu. A ti ne samo što ne pušiš marihuanu, nego i ne piješ i... Ne, ja ne pijem, ali od tog trenutka, to je bio prelomni trenutak u mom životu, kada sam znao da se neće zaustaviti samo na tome, nego da mogu da odem mnogo dalje od toga, a tu više povratka nema. I to je bio prelomni trenutak za mene da shvatim i da se vratim u ono što ja zaista jesam, u svoje istinsko biće, ja pogledam sebi u dušu i da shvatim da ja ne mogu da budem ni kriminalac, ni mangup, ni... Ne, ja mogu da budem samo neko ko živi za tu muziku i koga ta muzika u stvari ispunjava i akumulira u meni najtananiju vrstu osjećanja. Ja to moram da zapišem i ja moram da pišem tu muziku. I mene to je izvuklo uz, naravno, potpuno razumevanje svojih roditelja.
I jako velika zahvalnost mom prijatelju, Đoriću Zoranu, koji je psiholog. Sada prijatelju, da, inače je bio... Bio je moj psiholog, kod kojeg sam ja jedno vreme odlazio, mi smo tako razgovarali, on je rekao, sada ćeš da uradiš ovaj test, onaj test ličnosti, ovako, onako, sve. I kad se sve to završilo i kad smo se dobro izrazgovarali, ispričali, kroz ceo taj proces ja sam shvatio na kraju tog puta da sam ja potpuno drugi čovek, da sam ja u stvari postao ono što sam od uvek i bio, pravi ja. I on mi je u tom periodu života zaista jako, jako pomogao i večno ću mu biti zahvalan. I tada smo postali dobri prijatelji. Znači, ne može čovek sam, tako si jednom rekao, da pomoć drugog čoveka je veoma bitna. Tako je. I ne može, znaš kako, mi živimo u prostoru koji je pun nekog lažnog morala. Mi smo postali neki odvratni ljudi koji, kao, znaš, sad morališemo, a spremni smo da osuđujemo svakog na prvu, a u stvari svi su u nekom stravično velikom problemu, ali to kriju. A najgora stvar koju možeš da učiniš sebi i ljudima koje voliš je da kriješ da imaš neki problem. Znaš, ludog i bolesnog ne možeš sakriješ. To se vidi. I ako ti neke stvari kriješ, onda ne možeš da očekuješ ni pomoć. Znaš, moji roditelji nisu krili nikada ništa. Ja kad sam imao, mislim, to da neko ne pomisli da je u pitanju ne znam šta. Ja sam, prosta stvar, ja sam imao period kada sam pušio marihuanu intenzivno i taj period je trajao negde oko godinu dana. Ali za to vreme ja sam uspeo da prođem ceo taj proces i da shvatim koliko je to loše, da se u meni stvori jedan stravičan animozitet prema tome i da zaista nemam razumevanje za ljude koji to rade. Nikakve ono rekreativne varijante, ni vikendom, ne, nikad. Prosto nemam razumevanje za to. A moji roditelji, niko njima nije došao i rekao da sam ja pušio travu, nego su mi našli. I nisu me zbog toga izbili od batina ili mi rekli sada više nećeš izaći iz kuće. Nego su sasvim realno i normalno odreagovali na to, seli sa mnom, razgovarali i rekli, ok, možda se mi ne razumemo, možda treba neko ko je stručan s tobom da razgovara. I tako sam upoznao Zorana Đorića, koji mi je u životu zaista mnogo, mnogo pomogao. Divno. Duhovnost u tvom životu. Pominjao si više puta, ja sam, nažalost, tek sada se upoznala sa likom i delom oca Gavrila iz manastira Privina Glava, kod Šida. Čoveka koji nas je napustio 2017. a u manastiru od 11. bio je prijatelj tvog oca i njega si volao da slušaš i odlazi u manastir, pa o tom delu tvog života kaži nam malo. Od uvek sam ja imao neki, taj neki osjećaj i mene je stalno prožimalo neka misao da nije baš život toliko običan i da nismo mi zaista ovde eto samo da bi jeli, spavali, da bi išli da radimo, zaradimo za tu kafu, za telefon, za ne znam šta. Neko da postoji nešto više. Sad to više od toga, kao to je neki sad osjećaj koji je u tebi, pa je ne znam, pa da jeste, ali otkud on? Pa ti sad kreneš tu da istražuješ svašta nešto. I zaista, najzahvalniji sam, nakon svega, najzahvalniji sam mojoj babi Vidi, koja je mene krstila sa 2 godine, 3. To su nekad babe radile. Da. Kad roditelji nisu dovoljno bili u tome, onda baka ovde i to uradi. I mene moja baba Vida krstila jako rano. Gde? I u manastiru Vavedenje. I ja sam zbog toga jako zahvalan. A s druge strane, moj deda Sava Kuzmančević Čađa je bio vojno lice, bio učesnik rata, nosilac spomenice, vojnik sa činom, oficir. Njegova rođena sestra je bila monahinja, mati Kalista.
U manastiru Vavedenje. Da. I sve te priče koje su se posle dogodile kad je krenula politički rasplet da mi saznamo ko smo, ovi drugi ko su, onda je krenulo da je nama bilo zabranjeno nešto. Ja se zaista ne sećam da nam išta bilo zabranjeno. Moj deda je uvek slavio i slavu obeležavao. I Svetog Nikolu. Svetog Nikolu i ovaj Božić. I najnormalnije smo to i slavili i nije bilo nikakvih problema. Tako da, kroz našu kuću se uvek negde vera ovaj prožimala, a recimo Laki nije bio vernik, ali je uvek na neki način bio povezan sa verom. I postoji jedna ikona, ne znam da li si je videla ovaj, kada si bila kod Dušanke, ali postoji jedna ikona koju on naslikao, majku Božiju je slikao, probudio se u pola noći jer ju je sanjao. I on je nju naslikao onako kako je sanjao. Ona ne postoji u tom obliku, u takvoj konstrukciji nigde, jer je on sanjao i takvu je ovaj, autentičnu i naslikao. Tako da, kroz našu porodicu i kroz naš život se uvek negde vera preplitala, a malo smo znali o tome. Ja sam dugo mislio da je bitno da ja imam neki svoj način kako ću ja sa Bogom. I da ja znam kako treba da ima, to je ono kad ti kažu ljudi, ja verujem u Boga, ali ne idem ja u crkvu stalno i redovno, ali imam ja neki svoj način kako je to. Onda sam sa te priče krenuo malo dublje, pa onda shvatiš da lep je, divan je razgovor s Bogom, ali da bi došao do razgovora s Bogom, postoje neki mnogo mudri ljudi koji su bili pre nas i pre ovog sveta, koji su znali koji je način za to. Tako da moraju da postoje neki kanoni i neka drevna saznanja koja je dobro ovaj znati, jer nije dovoljno samo znam ja kako ću ja sa Bogom. Ali definitivno jedan od jezika koji ja koristim u razgovoru sa Bogom jeste muzika i jesu note. I mislim da to ima jako veze jedno sa drugim. Poklonio si mi molitvenik mali, kada si bio sad na Zlatiboru, da. Si ga kupio. U centru ima jedna prodavnica, znam je. I šta molitva, kakvu ulogu ima u tvom životu? Pa molitva je, za mene je molitva značajna u tom smislu što, u tom kontekstu što ti ona daje taj neki, meni daje taj neki unutrašnji mir da molitva ima isto i svoju frekvenciju na kojoj izgovaraš, čak i kad i ne izgovaraš naglas. Tako da, zajedno sa načinom disanja, kroz molitvu, ti postižeš neki mir unutrašnji. Danas su mangupi pokušali to da zloupotrebe, pa da nam objasne da razne vrste jogi, pojave raznih tih nekih drugih stvari, nama daju mir i stavljaju nas da u zen svojim meditacijama i nečim. Ne znam, ali ono što znam da, ovaj, da nije svojstveno ovaj, nama u čijem je DNK utkana krv mučenika sa ovih prostora i mislim da smo mi dužni da tu veru onako poštujemo i da o njoj malo više saznamo. Mislim da je vreme da o njoj malo više saznamo. Da, otac Gavrilo, kojeg sam pomenula, da se vratimo na njega, boravio si u manastiru neki put i po mesec dana. Šta si radio? Otac Gavrilo mi je dao u starim prostorijama svojim jednu keliju u kojoj sam mogao da unesem klavijaturu i svoj računar, ono što mi je bilo potrebno da mogu da sedim i da pišem muziku, da radim. I to je jedan od perioda koji mi je jako drag i gde sam se sjajno osjećao, što sam imao priliku da
da, da radim na jednom takvom mestu koje ima neku svoju posebnu energiju. A on je bio neobičan čovek i kažu i prorok, prozorljiv, da? Prozorljiv. Pa jeste bio. Gavrilo je rekao, pa pre svog odlaska, možda 2000 i davno pre svog odlaska, 2014. i 15. rekao je, neka vam je Bog u pomoći, a ja Gospoda molim da me do 2020. primi gore. A vi molite se Bogu. I tako je bilo, on je otišao. A znao je dosta stvari, bio je mudar, on je jako mlad došao u manastir, on se zamonašio sa 10-11 godina i ceo život je proveo u tom manastiru i na kraju je bio i starešina tog manastira, bio jako mudar i znao je, bio je sjajan psiholog, znao je sa ljudima, znao je da govori, a imao je glas koji je bio čudesan i nikada ni pre ni posle njega nisam prisustvovao na liturgiji da svešteno lice dođe da raširi ruke, Gavrilo stavi one svoje ruke i sa onim svojim glasom kaže neka siđu arhangeli, angeli sa neba. I oni zaista siđu. Ti osetiš to, imaš taj neki osjećaj da je to tu. Koliko taj osjećaj tebi pomaže u tvom stvaralaštvu? Pa meni pomaže sigurno dosta, jer ja se trudim da prolazim kroz, ja se trudim da taj osjećaj izazovem i da prolazim kroz molitvu kada se sve završi. Jer sav ovaj posao i sam proces stvaranja donosi toliko adrenalina, toliko se emocija sudari dok ne izađe nešto na papir, da je to ono fuzija ono svega i svačega. I meni je onda potreban taj mir kada se sve to završi. Ja onda moram da se vratim. Jer to su posebna stanja u koja ljudi ulaze. Ja ne znam, ja sam mojim dirigentom isto kad razgovaram, to može da traje danima i noćima i uradit ćemo nešto zajedno i napravit ćemo i onda ide trenutak kad se više nećemo videti mesec dana jer treba o tome da ćutimo da bi se organizam smirio, da bi se spustio, da bi vratio nazad sve. Zato što je mi u stvari manipulišemo svojom dušom, mi dajemo kroz tu muziku, kroz pisanje, ja dajem deo sebe, dajem deo svoje duše, koji odlazi u nepovrat, u neki prostor i ja mogu da dobijem povratnu informaciju samo od publike ili od čoveka prema kome je otišla ta moja muzika. I to je ono što meni može da vrati energiju, a ja sam svoju dušu već dao. Čim sam se opredelio da radim ovaj posao i rekao da neću nikada praviti kompromis sa tim, po cenu bilo čega. Zato ja nisam interesantan medijima i ne mogu budem interesantan estradi. Ja sam njima samo interesantan u toliko što sam 35 godina mlađi, ali sam... Od svoje supruge. Da. Ali sam, problem je što sam ja neprilagođen i što oni ne mogu sa mnom. I onda to njima nije interesantno. A ja ne mogu da dramim, ne mogu da pravim, ne znam kakve priče, sad kao sad tu nešto, kad nije tako. Ja mislim da u ovom trenutku bi bilo vrlo zanimljivo da se čuje i opet tvoja mama Dušanka i njeno razmišljanje o tvom stvaranju. Može, slažem se. Prva muzika koju je napisao, to je bila 24. mart, bilo je posvećeno bombardovanju. I sad odlazimo na javni čas i to je kao njihov razredni čas, neki nema pojma, tako se zvalo. I sad nema, Veljko treba da svira. Njega nema, ne pojavljuje, i samo odjednom se čuju sirene, mi se svi tako gledamo, šta se dešava. I onda počinje muzika, izlaze oni i počinju da sviraju. I on imao taj svoj bend, to su bile iz razreda
I svi su bili zatečeni. I mi isto tako, to su oni sakrili od nas, oni iskomponovali, oni su to izvežbali i oni su to uradili. I znači, od tada, pa skroz do, evo sad, ja ga pratim sa tom njegovom muzikom i to je negde po meni, u meni. I uvek je razmišljao unapred, uvek je on sebe, on kad je meni kazao, napisao je ceo koncert, doći će gudači Svetog Đorđa da sviraju. A on ima 16 godina. Kažem, Veljko, da li si normalan? Ko će tebi da dođe? Nisi ime da oni sad dođu. Ja sam s njima dogovorio. Kako on njih našao, šta se tu sve izdešavalo, ja ne znam. Ali oni su stvarno došli i taj koncert je bio. I to je, ja mislim, bio jedan od najboljih u Mitrovici koji se nikad nije ni ponovio više. A on je imao tako 16 godina. Njegov prvi koncert Marija, to je jel, posvetio svojoj prvoj ljubavi. I ovaj, onda je, kad je sve to, da ne bude samo da oni sede, da sam ja njemu kazala, Veljko, nađi neku devojčicu da se prošeta. I onda smo ovaj, uzeli tako cveće koje je ona trebala da dođe, da se kod svakog spusti, onako kao vila, samo da prođe u takoj jednoj beloj haljenici. I ovaj... Vidiš, ja sam to potpuno zaboravio da je bilo. Tako da je svaka njegova muzika, u stvari meni pokret bio. I on, to je i bilo tako. Tako je ona to i uradila. Oni su svi bili zatečeni, to samo tako su se okreznali, gledali šta se dešava. A ona je onako kao vetar, samo prohujala i ostavila to cveće kod svakog od muzičara. I to je to. Kažem, njegova muzika je u meni uvek izazivala taj pokret. A koncert Lazarus? Lazarus, da, to je ovaj bio sad pretposlednji, ne, poslednji. Da, da, ovo što je sad radio, to je negde bila njegova inspiracija i sa Kosovom, i sa Lazom, i sa svim tim nekim unutrašnjom, to njegovom nekom borbom i emocijom. Tako da je ovaj, bilo tu i suza i kad je prvi put izvodio to na Kolarcu, onda je baš onako bilo emotivno i on je bio. Sad je to već ovaj, malo u njemu sazrilo, pa je mogao da ovaj, drugačije ga iznese, ali je baš onako, mislim da je to njemu negde. Ja je stalno bio, ovaj, verovao je da on to od gore negde čuje i vidi. Eto, to je. E, pa to je bilo jako teško dva umetnika imati u kući. Tako da, ovaj, trebalo je puno strpljenja i puno ljubavi za njih. Ako im nešto kažeš i ako se posađaš s njima i ako im zameriš nešto, onda oni gube tog dana tu energiju da bi nešto uradili. A onda ja moram da imam energiju za njih, da sebe zadržim, da ne bi ja sad od njima nešto uradila, da oni ne bi mogli raditi dalje. Tako da je Veljko znao da ovaj, svira noću, da odvrne tu zvučnike, pa da onda ja razmestim celu sobu i da on dovede društvo i da sviraju, da probaju, da razmestimo gore sve, pa da ide tamo na tavan, jer ih je puno, pa ne mogu da stanu u sobu. I tako bilo je jako teško. Laze isto tako, on je imao opet svoje. Isto tako da ustane noću, da radi, da ujutro ide na posao, da bude neraspoložen ako mu nešto nije uspelo tog dana, a da ti možeš da prećutiš, jer je on negde onda imao taj svoj kontinuitet da radi onako u jednom nizu. Ako to nema, onda ne može, onda zna da ne ide. Da slika u atelje po 10 dana. Uopšte ne pipnio da kaže sad mi ruka neće da radi. Tako da svi imaju to. Majka Dušanka je ekonomista, a racionalna, a sa toliko razumevanja za umetnost. I ne samo to, ona je rekla da je želela da bude balerina, ali nije se dalo. Tako da kad kaže da muzika tvoja izaziva u njoj taj pokret, to je to. Ona je nesuđena balerina. Pa da, ali zaista ona je trebalo, je stvarno je trebalo mnogo energije i razumevanja, ovaj, trebalo je sve to podneti. I ja često Verici kažem,
rekao, mene možda voliš samo ti i moja mama. I to je, ja sam svestan da, da ima trenutak kad sam stvarno težak. Ali ima to, ima to negde ne, svoje, svoje zašto. Ona je sjajno ovo opisala i objasnila i ja mislim da je ona na pravi način to doživjela i shvatila. E sada, sreća je kada imaš nekoga ko je takav za majku ili za suprugu, jer obično se dešava da, da mi ostajemo ili sami, ili ceo život, ili da se ženiš 75 puta. Ono, i da, znaš, kao nešto, ne, pa druže, ne nešto, ti si problem za nekog ko to ne može da shvati. Dušanka je to shvatila i ona je jako puno vremena i godina provela sa Lazom i prosto je razumela takve ljude. Ali je li volela? Ona kaže. Volela, naravno, ona imala ogromnu ljubav i za, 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 za njega i za mene i za sve to i, i naravno da je morala mnogo da ima ljubavi da bi sve to mogla da prihvati. Jer kao to što nije i lako. Vi negujete ljubav. Pa jest. Ti i Verica. Jest. Trudimo se zaista da, da budemo jednom drugom vetar u leđa. A kad je mama pomenula koncert Marija, to je tvoja prva ljubav, kako mama kaže, taj osvrt na Mariju i na taj koncert i na tvoje osjećanja, ti kažeš da si patio za Marijom. Pa jesam. Marija jeste bila moja prva ljubav i neko koje, znaš, ono kad, kad prvi put se ti zaljubiš, onda ti tog nekog voliš više i od mame i od tate. I to je zaista, ona je ostavila ogroman trag u mom životu, jer posle perioda koji smo proveli zajedno... Od 14. tvoje. Ja sam još tri puta toliko dugo patio za njom. Ali bilo naravno, užasno mi je bilo teško kad me je ostavila. Bilo mi je jezivo. A onda sve to sam ja na neki način uspeo da kanališem kroz ovo što radim i onda sam vremenom čak počeo i da volim to, to njeno nedostajanje, jer mi je ona bila neko ko me je terao da radim, da stvaram i neko ko mi je bio inspiracija. Ta žudnja za nečim što ne možeš da imaš je mene terala da, da, da stvaram i u meni izazivala te vrste emocije. Ja sam 2005. godine bio siguran da će kraljevski gudači Sveti Đorđe da dođe u Sremsku Mitrovicu i da ću ja napraviti koncert na Marijin rođendan. I to je toliko izgledalo suludo, ali to se zaista dogodilo. Ja sam direktoru orkestra poslao note i on mi je rekao, treba će nam malo vremena da vidimo termine i da vidimo da li ćemo mi to što da sviramo. To mora pogleda koncertmajstor. A koncertmajstor u tom trenutku je bio čuveni violinista Sreten Krstić, koji je i koncertmajstor u Minhenskoj filharmoniji. I oni su se meni posle nekog vremena javili i rekli, radimo koncert. Thank you.
da li je Marija bila prisutna? Pa naravno. Kako znaš? Ja sam sa svojim drugarima kovao od dasaka jednu veliku, ogromnu površinu na kojoj smo zalepili bilbord koji je Marija, koliko sati počinje i da će da se dogodi u pozorištu u Sremskoj Mitrovici, Dobrica Milutinović pozorište. I na taj dan je došao, mi smo radili koncert i onda su mi rekli, moji drugari, koji su za mnom zajedno na tome radili, da je ona bila i da je sa rođendana došla. Ona je rekla svojim gostima i drugarima sada je, ne znam, 7:30, ja idem na koncert, ako želi, može sa mnom. I onda su oni došli i zaista je bila puna sala i mislim da se nije posle tog koncerta ništa značajnije ni desilo u Sremskoj Mitrovici u smislu jednog orkestarskog izvođenja. I mnogo mi je žao što nisam mogao da ostvarim to da sada veliki simfonijski orkestar dođe i da svira na iskopinama u Sremskoj Mitrovici ispred muzičke škole, ispred koje sam ja sedeo na tim istim iskopinama sa mojom velikom prijateljicom Milanom Krguljac, koja je bila moj korepetitor na klaviru, gde smo sedeli zajedno i maštali kako ćemo jednog dana svirati i izvoditi muziku sa velikim orkestrom. To je bilo naš početak srednje škole. Inače, Milena Krguljac je jedna pijaniskinja, jedna divna osoba. Danas je živi i radi u Šidu, bila je i direktor muzičke škole u Šidu. Sada je profesor tamo. I jedna divna osoba sa kojom sam jako puno vremena proveo i mnogo stvari smo zajedno odsvirali. I ona je recimo neko ko zaista mene razume u tom muzičkom i profesionalnom smislu, razume potpuno moje biće i zna tačno na koji način ja muzički razmišljam. A ono što je specifično za nju, ona je neko ko je zaista poseban. Ona je recimo žena koja kada čuje neki ton na bilo kom instrumentu, zvuci koji nas okružuju, ona kada čuje neki ton, ona vidi koje je on boje. Sad pokušaj da zamisliš koliko je njoj šareno u glavi kada sluša neku muziku. Znači, jako je specifična, ima apsolutni sluh i potpuno jedna onako posebna osoba. I dosta vremena smo proveli zajedno i dosta toga smo odsvirali zajedno. Pošto pišeš muziku za veliki orkestar simfonijski, šta misliš o današnjem pristupu muzici? Kažu, obično koristi se onaj termin koji ti ne voliš uopšte, multimedijalno, jel? Da. Kako bi ti nazvao taj pristup? Pa ne znam, možda je to meni je bliže, nekako mi je prirodnije to multidisciplinarni pristup u muzici, gde bi se sastali neki ljudi koji dobro manipulišu svetlom, poigrali se malo s tim ambijentom, nekim senkama, neki ljudi koji će možda da puštaju nešto sa projektora, neki ljudi koji rade video editing, nešto, jer ne znam, to nešto multimedijalno mi je ono, ne sviđa mi se uopšte. Svi rade neke multimedijalne projekte, nešto, ne znam šta. Tehnika je toliko napredovala, sada laseri ono, kopaju oči na svakom koncertu, mi to jezivo. Ali je definitivno da muzika kao umetnost i ostale vrste umetnosti, ali ja govorim o muzici, generalno poprima neki drugi oblik i teži da uposli sva čula slušaocu. Ti sad moraš da budeš i slušalac i gledalac i sve moraš da osetiš u tom trenutku da bi ti doživeo. Zašto? Zato što nam se svelo sve na onih 7 do 10 sekundi koliko traje onaj story na onome, znaš, što se sad postavlja. I palac je, naš sada mozak je postao kao ovaj palac na smartfonu, on samo informacije ovako vrti. Ti više ne gledaš, tebi se samo smenjuju neke slike, nešto. I jako je teško nekim umetničkim izrazom emociju nekome preneti
kog ne možeš da zadržiš u tom, u tom okruženju i u tom trenutku. Znači, sada je problem zadržati publiku, zadržati slušaoca da bude prisutan tu i posvećen to neko vreme za koje ti želiš da mu predstaviš dela. I to je ono što je najveći izazov pred kojom se umetnost našla, zato što više ti ne znaš ni sliku kad gledaš da li je ona slikana reprodukcija, da li je ruka rađena, da li je štampana, printana, da li je to neka tehnika od ne znam, više ne znaju šta je šta. I to je ono što je, može da bude interesantno i kreativno nekim novim klincima, ali mislim da umetnost nije dovoljna sama sebi, delo ne može bude dovoljno samo sebi kao svrha postojanja. Eto, ono je tu, pa samim tim što je tu, ono je umetnost. Ipak mora da zadovolji neke više potrebe i da ima nešto, da nešto ostavi, da danas više ništa ne budi osjećanje. Ti, inače, upravo si se vratio sa Zlatibora, Čajetine, gde radiš muziku za dva filma. Kako je to raditi muziku za filmove? A setih se Jamesa Hornera, kojeg si pominjao, je li tako? Koji inače radio muziku za film Titanic, je li tako? Pa James Horner je radio između za 70% filmova Hollywooda. Da, Hrabro srce. Da. Pa to su neki, eto, to je neki zvuk muzike koja je primenjena na filmu, koji mi u našoj jugoslovenskoj kinematografiji nismo imali nikad. Mi smo imali neke melodijice koje su se eto tako provlačile kroz naše filmove i te neke interesantne, simpatične teme koje su ostale, koju je većinu napisao pokojni Zoran Simjanović, sa kojim sam imao i privilegiju i čast da budem drugar i da se vidimo. Još jedno veliko ime smo zaboravili da pomenemo i studio Bate Kovača, Kornelija Bate Kovača, u kojem si nekada davno kao mladić bio. Jeste. Vratit ću se na Bate. Da, ne zaboravimo. Kod nas je muzika u kinematografiji korišćena eto tako kroz te neke temice, to se kao nešto daje prvi. I bilo je okrenuto u suštini, bilo je okrenuto scenariju i tim replikama koje su se događale. I to je držalo pažnju. Međutim, kinematografija je daleko otišla, film je otišao, taj vizuelni deo je otišao, pozorište je otišlo, dobilo je neku novu formu. Tako da se sve menja. Ja sam rastao na toj nekoj muzici primenjenoj koja je bila ogromna produkcija, taj masivan i mastan zvuk jednog velikog simfonijskog orkestra je nešto što je duboko u meni i što je moje biće. Ja imam i varijante svoje sa kartetom i kvintetom i sa manje ljudi, a to je više, to se recimo dešavalo na Vericinim revijama kad piše muziku za njenu reviju, pa je onda to se spakuje sa temom njene revije i to je onda može da ide kvartet, kvintet i pogodno i to. Ali pravi onaj zvuk i ono što ja zaista čujem i što je meni u duši, to je brujanje jednog velikog simfonijskog orkestra i to je ono što ja čujem stalno u svojoj glavi i što u ostalom radim i što stvaram i pišem. To je ta orkestarska muzika.
Evo sada mogu da se vratim i na Batu Kovača. Hvala ti što si se ti setila da to pomeneš, zato što je zaista on odigrao isto značajnu ulogu za mene, jer ja sam bio u srednjoj školi kada sam prvi put svoj orkestar Mesečeva harmonija hteo da snimim. To su bili moji drugari, nas je bilo u orkestru uvek između 8 i 10. I to su moji drugari iz srednje škole koji su, kada se završe aktivnosti sa školom i sva ludila, onda radili sam probe u orkestru. I ja sam to poželeo da snimim i sećam se da sam našao negde se zvao, u tom trenutku u Beogradu je postojalo tri ozbiljna studija u kojima se snimalo, govorim u privatnom vlasništvu. Ja sam došao do nekog čoveka koji je držao jedan od tih studija i on mi je rekao, kao dobro, super, a šta je to, kakva je to muzika? Ja mu sad pokušavam da mu objasnim da je to muzika koja je najbliža nekoj filmskoj, pozorišnoj, da je instrumentalna muzika. Kažem, vidi sine, ja snimam narodnjake, radim u studiju i to, ja ti nemam ni prostor gde vas sve da stavim. Ajde lepo zovi Batu Kovača, on radi to. Dobro, super. Ja nazovem Batu i taj producent Batin se javi, kaže, ajde vidjet ćemo za termine. I nekako se mi dogovorimo. I za taj prvi snimak meni je novac pozajmila moja profesorka violine Vesna Stojišić, sa kojom sam odrastao, koja mi je prvi put u ruke stavila violinu kad sam imao 5 godina i koja mi je bukvalno kao druga majka. I ona mi je dala prvi novac da snimim, da napravim taj snimak. Mi smo došli kod Bate u studio, snimali smo, imali smo taj jedan snimajući dan, toliko smo imali para. I za taj jedan dan mi smo snimili to što smo hteli. Orkestar se vratio, ja sam u to vreme bio u Zemunu u srednjoj školi u Kosti Manojloviću i moj orkestar se vratio kući za Mitrovicu, ja sam ostao ovde i posle par dana zvao mi je pokojni Žika, producent Batini studio i rekao, ovo je gotovo, ajde kao dođi da preslušamo zajedno, ako imaš još neke ideje, nešto. I onda smo nas dvojica tu seli, počeli da miksamo, da radimo, da nešto. I on je sad tu video da ja tu nešto, ne, i Bata se pojavljaju i kaže, vidi, možeš da budeš kod nas ovde asistent u studiju. Ma, znaš ti šta je za mene to bilo u tom trenutku? Pazi, to je bio, tada je studio bio, pa recimo 80% analogija. Kada uđeš tada u proces studija i produkcije, gde je sve analogno, imaš priliku da to učiš od Kornelija Kovača i da si u Batinom studiju, onda je to bi onda značilo da sutra može da se pojavi ono hologramski studio, ti ćeš znati u njemu da radiš, zato što poznaješ suštinu. Kao i fotografi koji su krenuli sa 35 mm filmom, pa danas mogu da slikaju kadar šta god da im daš u ruke. Tako da je to jako značajno bilo za mene u tom smislu produkcije, zato što mi je posle omogućilo da sve svoje ideje i sve što mi padne na pamet mogu da tehnički usnimim i zabeležim. Kad si pomenuo slikanje, ja se setih pravog slikanja, da si ti u stvari počeo da slikaš. Pa ja sam, opet kažem, sve to što je moja muzika, sve to je zahtevalo i nešto vizualno. Ja sam stalno snimao. Ja to ne volim kažem spot, jer je sve obesmišljeno i obezvređeno sa ovim ljudima koji se bave pesmom pa snime spot i to je u neki komercijalni svrhe. Više volim da kažem vizual. Ja sam se trudio da svaka moja kompozicija ili delo bude ispraćeno nekim vizualom koji će da bude u službi te muzike. I zato sam dosta i snimao takvog materijala od malih nogu i tu mi je dosta pomagao moj Tajko Tahir Ramadan i moj prijatelj iz Sremske Mitrovice koji danas ima svoju produkciju i radi ozbiljne stvari. Zajedno smo rasli u tom. Tako da taj vizuelni deo je meni uvijek je bio deo mene, a nikada nisam probao ništa ni da nacrtam ni da naslikam, zato što Laki je bio slikar koji je provodio vreme u svom ateljevu, ja sam u tom ateljevu se igrao i rasturao nešto, uglavnom kvario tu. Nisam ni gledao dok on slika, jer mene to nikada nije privlačilo slikarstvo kao slikarstvo. I onda kada se dogodilo ovo sa ovom pandemijom,
I zatvaranjem, u jednom trenutku sam shvatio da smo mi gore navali zatvoreni, da ne možeš kao nigde da ideš, ne možeš ništa da radiš. A previše toga je bilo, previše toga se dešavalo iz sata u sat i ta situacija je bila toliko napeta da ja nisam mogao da sviram. Jako sam bio uznemiren i bio sam nervozan i nisam mogao ništa da napravim. Jedan ton nisam napisao za vreme pandemije i tad na početku. I onda sam morao nekako da sad probam to da kanališem, da preusmerim i uzeo sam i počeo sam da crtam. I prvo je to bilo crtanje, pa sam onda nešto krenuo ugalj, suvi pastel i na kraju sam uzeo da radim ulje na platnu. I u tom trenutku su ti svi neki naši prijatelji, ljudi koji su videli to što ja radim, bili, Bog zna kako, nešto oduševljeni, jer je to počelo da poprima neki oblik i da ima nešto je, neku žišku je imalo. I onda kogod je došao kod nas, ja sam, oni su svi tako oduševljeni bili, ja sam im svima poklanjao, evo, rekao, izaberi koje god ti se sviđa i nosi. I malo po malo počeli su da mi se javljaju ljudi i da mi naručuju to. Imam jednu sjajnu doktorku koja me zove i kaže mi, treba da idem nekome na rođendan i kaže, skroz je suludo da ja sad odem i da njemu kupim parfem koji će on na sebe da išprica pre ili kasnije i više ga neće imati. A kao, ja bi baš volela da ti uradiš njemu portret i da ja to njemu uramim i odnesem. I to je bilo meni prva narudžbina i ja sam kao po narudžbini radio, uzeo da radim portret ulje na platnu. Ja sam to uzeo i uradio. I danas kada god ide negde na nešto, ona uzme jednu moju sliku i kupi i odnese na poklon. Dve slike su mi završile u Njujorku kod ljudi koji rade u Ujedinjenim nacijama i oni su videli su moje radove na Instagramu i ona je žena poželjala da ja uradim dva velika formata ulje na platnu, nju i supruga, jer su oni kupili novu kuću u koju su se uselili i ona bi volela da oni imaju to. I ja sam onda na dva različita platna koloritom i nekim pokretom pokušao da spojim njih dvoje, da te dve slike kad se stave jedna pored druge budu celina, a da i odvojene imaju smisao. I to su dva velika platna ulja na platnu koja su otišle eto za New York. Sticajem okolnosti, eto, ne znam kako. Sad razumem Vericu kad je rekla on ima toliko darova. I sad setila sam se patrijarha Kirila Ruskog, koji je rekao, sve što radite dajte mu religijski smisao. I ja imam utisak da ti to i radiš molitvom i svojim tim duhovnim vidom, gledajući, bojiš zapravo sve ono što radiš. Veljko, hvala ti na ovom razgovoru i želim ti puno uspeha kada su ovi filmovi u pitanju i jedva čekamo da čujemo tu muziku koju ti slušaš u tišini. Marina, hvala tebi još jednom. Hvala tebi puno što si me pozvala da budemo deo jedne ovako kultne emisije koja traje decenijama i zaista mi je čast. Uživao sam i hvala ti na prilici, eto, da možemo da govorimo i o nekim normalnim stvarima, a da su kamere oko nas. I anđeli. I anđeli.